kada IBM dođe i otvori neki razvojni tehnološki centar u jednoj zemlji, onda je to veliki signal da ste zaista značajna destinacija na svetskoj mapi inovacija. IBM je bio prisutan u Srbiji, odnosno jeste prisutan u Srbiji već neko vreme, ali IBM tu ima samo poslovnu kancelariju, dakle prodaje neke svoje proizvode, neka svoja rešenja, sarađuje sa nekim partnerima, ali nije do sada nikada razvijao bilo šta u Srbiji. Ovim današnjim danom to se menja.